Ove godine grad je izdvojio 35 miliona dinara za finansiranje ovog programa koji nas očekuje tokom letnjih meseci, što je za 11 miliona više nego li prošle godine. Finansijski bolje stojimo ove godine, tako da smo imali mogućnosti da ovu manifestaciju koja je vrlo značajna za grad i finansijski bolje podržimo. Verujemo kako se bude punila gradska kasa da će tako biti i narednih godina više para za Nišvil, koji je postao brend grada Niša i od koga naš grad ne odustaje. Hvala vam i očekujemo jedan dobar Nišvil, blizu nekih najboljih izdanja, ako naravno budemo imali sreće da na ovom poslednjem last time bookingu dovedemo neka najznačajnija imena, po čemu se Nišvil naravno razlikuje od svih festivala.